Najdobro je kada ideš na neki koktel, neki, znaš, kao što ima proslava, malce kao vakasa drža čaša. Ta. I ti stigaš, ja go vodam cel toj golem nastav. I tu kao obično ja dojavljam i prva ta slika je glumec, dobro večer, kako ste? Ama na distancu. Da, da, posle второ to je, malce više je džitna to je. E, ave, glumec! A, te, sve, posle može, ave, ovo se slikam. Ovo je dobro, ajde me vamo na masa, ja znam tih, ja i ti koja si vidio, 2004. tamo i tamo.